Dobro jutro, dobar dan i dobro veče, dragi moji. Večeras pričamo o dugo očekivanom filmu Zaljubio sam se. Zaljubio sam se. U pitanju je Fantastična četvorka, prvi koraci. Fantastična četvorka i ono što sam uspeo da osetim kroz ceo ovaj film jesu emocije. Čiste emocije, konstantno i samo emocije. Ne dešava se toliko neka akcija u filmu koju smo očekivali, ali definitivno se dešava sve ostalo. Znači, emocija, objašnjenje zašto su ti likovi uopšte tu, kako su oni došli zajedno. Ne vraćamo se toliko na priču njihovu kako su oni nastali, to se pokaže jednom i to je to što mi se jako sviđa, mnogo mi se dopada. Ne kao u svakom Spider-Manu gde svaki prvi deo Spider-Mana počinje sa tim kako ga je pauk ujeo. Ne, ovo je nešto što je samo bilo spomenuto i to je to. Nisu mnogo obraćali pažnju na to kako su oni postali Fantastična četvorka. Ali su se koncentrisali na priču Fantastične četvorke kao Fantastične četvorke. Znači, šta su oni radili, kako su oni spašavali ljude, kako je njihov život tekao i kako teče kao neko ko je poznat i ko je superheroj na tom nekom svetu koji u stvari je spojio budućnost i prošlost. Neke 50. i ne znam nija šta, 2060. Jel? Mnogo mi se dopala ova cijela priča. Tu vidimo naravno kako Reed ili gospodin Fantastični, ovaj gumeni, ima jednostavno želju i potrebu da zaštiti svet, jer želi da se ne dešava ništa na ovom svetu loše i najviše dobije tu potrebu kada njegova žena Sue, ili ti nevidljiva žena, zatrudni. Iako oni pokušavaju godinama, nije bilo moguće, međutim, ovaj put se desilo. I inače, ta bebica, Franklin, će biti jedan od najjačih osoba u univerzumu. To je već dosta daleko, hajde da pričamo o ovom filmu, o Fantastičnoj četvorci. Naravno, tu je isto brat od Sue, vatreni čovek, kako već na naški to biva prevedeno, jel? Stvarno ne znam kako prevode naši to, ali nema veze, ja vam to dočeram kroz priču. I ovo je prvi put da ja njega vidim da nije toliko pokazan kao ženskaroš. Jeste, kao spomene se par puta kao on je ženskaroš i šta ti ja znam, međutim, to se ne vidi, to se ne osjeti, nema neke ženske koje ga jure, koje ga smaraju i tako dalje. Možda ima jedna scena gde kao dobije broj telefona, ali to nije to. I vidimo koliko je on u stvari inteligentan, je? On, da, prevede jedan ceo jezik koji ne postoji, u stvari koji postoji na drugoj planeti, a to je jezik srebrnog surfera. Pre nego što počnem da pričam o srebrnom surferu, Silver Surfer, jedan jako dobar lik kojeg u ovom filmu ne glumi muškarac, o tome sam već pričalo u traileru, nego ga glumi žena. Ajde da pričamo o Ben Franklinu, da, tako je, Ben koji je jednostavno pretvoren u čudovište posle te tragedije koja se desila u svemiru, koja je svima njima dala moći, samo je on ostao u tom obliku u kojem jeste. A lik, to je karakter, to je glumac koji se krije iza tog čudovišta, ne znam ga i uopšte mi nije tako zanimljiv, međutim Marvel je opet dokazao da ti neki nepoznati glumci koji dođu u Marvel da odglume svoju ulogu za te neke superheroje mnogo bolje to odrade nego što to urade poznati. Imali smo tu neke poznate ličnosti koje su glumile superheroje kao što je Angelina Jolie, i opet nije dobro prošlo. Međutim, Reed me podsjeća na jednu osobu iz Marvel univerzuma, a to je Iron Man. Dosta su ga sa Iron Manom nekako, da kažem, spojili, jel tako? Znači, ima dosta toga što Iron Man ima, jer Iron Man je želeo da ima metalni štit oko planete Zemlje kako bi zaštitio naš svet. I niko nije hteo da ga sluša. Upravo to radi Reed. Međutim, ono što sam mogu da primetim, znate onu scenu iz trailera gde je njihov svemirski brod biva uvučen zajedno sa planetom Zemljom, i ja sam smatrao da će oni završiti u drugoj dimenziji,
upravo zbog toga da će njihov svet nestati. Međutim, to se nije desilo. Znači, to je bila prevara, oni su nas zeznuli, druže. Ne mogu da verujem. Ali, ono što sam mogao da vidim u ovom filmu, kao što sam rekao, čista emocija, prvo zbog toga odgledajte film, drugo zbog akcije koja se posle dešava sa Galaktusom. Galaktus je, znači, jedno ogromno biće koje je tu kako bi pojelo naš planet, to jest njihov planet, zato što se on, kad se hrani time, dobija, to jest produžava sebi život, jel? On je kao jedan od essentials, kao od nekih tih kao bogova i šta ti ja znam. U svakom slučaju, film uopšte nije dosadan. Drži pažnju, iako ima dosta priče, epiloga i tako dalje, dosta te neke konverzacije između likova u filmu, čak dosta, što mi se jako svidelo, imamo interakcije sa ljudima iz tog njihovog sveta, da kažem stvarnog sveta, tako da kažem, da se tako izrazim, zato što oni pričaju sa ljudima otvoreno, ljudi su tu, upoznaju ih, oni su kao neke komšije koje pripomažu jedno drugom i to se meni dopalo, nekako se mi suosećamo sa tim ljudima, ali u isto vreme i sa našim junacima iz ovog filma. I mnogo me zanima kako je Reed uopšte došao na ideju da dođe u naš univerzum, jer na kraju filma, u stvari neću da vam otkrivam tu zadnju scenu, to ćete sami da vidite, ali preporučujem film u svakom slučaju, u jednom trenutku ćete biti toliko ljuti na srebrnog surfera, znači ima da joj psujete sve po spisku, ja jesam. Film ocenjujem 5 od 5. Ljudi, 5 od 5 već duže nije bilo. Ovo je jedan film koji ne bi smeo da bude ni zaboravljen, ni neodgledan. Definitivno ću da ga odgledam ponovo, možda čak večeras, jer ne znam da li ću da radim stream ili ću da odgledam ovaj film ponovo, ali verujte mi, ja sam jako uživao u filmu. Zaljubio sam se u film, tako da ako me prilikom ove epizode gledaju moji klinci Romeo, Rafaela, puno vas tate ljubim, mnogo mi nedostajete i ja vam preporučujem da odgledate ovaj film obavezno. Da odgledate film, ovo je znači fantastična četvorka, žao mi što nismo gledali zajedno, ali nadam se da ćemo sve to da pohvatamo zajedno i da ćemo vremenom da odgledamo ove filmove sve zajedno. Vas ljubi tata, a za sve ostale bacite like, bacite subscribe, da ste mi živi i zdravi i daj šerujte ovaj profil. Kao što vidite, dosta se trudim, veoma sam profesionalan. Sve one profile koje vi već pratite, to jest YouTube kanale, verujem da su dobre, ali nijedan nije ovako interesantan. To kažem da ponovo dođete na moj profil, pronađete filmove koje vam prijaju. Uskoro dolazi lista od ostatka ovih meseci u godini, još malo i godina je gotova, što znači da treba da požurim sa listama, tako da ćete moći ukratko da pogledate listu i jednostavno da odaberete film koji vam se gleda. Da ste mi živi i zdravi, bacite like, bacite subscribe, ostavite komentar šta vi mislite o ovom filmu, o ovom Marvelovom filmu, da li je ponovo vratio Marvel na lestvicu gore ili ga je spustio još niže. Ja mislim da je ovo znači jedno dobro predskazanje, mislim da će film Doomsday da bude prebrutalan. Hvala vam puno, vidimo se i da ste mi živi i zdravi. Ćao!